veliki poraštenji ljudi, ja sam Petar sa kanala Petar Gamer 10. Danas ćemo igrati GTA 5. Zezanje po gradu. Evo samo da idem da promenim odelo, pošto mi ćemo ići na plaži. U stvari, ja ću biti u ovoj epizodi Franklin. Pošto ćemo ići na plažu, a on ima baš dobro odelo. Mislim, ima dobri šorcevi, majice i to dalje i tako dalje. Evo, on je mislim, ne znam zašto ljudi u svakoj epizodi, mislim ne, u svaki put kada se pretvori u Franklin, on je blizu kući ili je kući. Stvarno ne znam zašto. Ako zna neko, neka mi napiše u komentare. Ja stvarno ne znam. Idemo da se svučemo. Vidite ako čujete malo ovdje nešto pucka, to je na joystick, pošto se malo glasno čuje. Poslije možda snimam PS15. Ali vidjet ćemo. Možda to bude sutra. Ne. Gangsterska. Ovaj Franklin ima gangsterska odjela. Kao oni, ako se neko sjeća do... Ne mogu se da vam objasnim. On dole u Grove Street, oni imaju neka odjela. Postani, pa ja sam već obučen. Jo. Danas možda pljačkamo prodavnicu. Sidi. Skoči. Tako je, prescine. 3-4. Idemo, parkour. Parkour, Minecraft. Inače ko žele da snimam Minecraft, ovdje neka baci like. I naravno subscribe. Inače, ako neko zna, moj brat Nikola Milojković što snima za kanal i sa njegova dva drugara, on se zove Ajo i Jaran King. Ako hoćete da uđete na njega, ja ću da vam, on se kuca E i E, off, he, veliko slovo Jaran i malo slovo King. Ja moram da budem popularniji od njega, pošto imam 2 subscribera, on ima 13. A ja moram da budem popularniji, mislim on je stariji od mene po negde 4-5 godine. I ja moram budem popularniji, nema veze, mlađi imaju prednost šta da radim. Ja sam bio snimao jedno vreme za taj kanal, pa ja sam prestao da snimam zato što mi nije htjela, igrao sam ono igrice, ali nisam lepo snimao, pa može da njih neko odbaci od kanala, da nas neko tuži, pa sam prešao na moj kanal. To sam napravio kada sam snimao nekoliko klipa. Snimio sam jedno ili 2 klipa, pa to nisam objavio. I onda prošli 2-3 dana, pa sam onda ja ujutru ustao i napravio sam sebi kanal. Ali to sam, ne! To sada nema veze. Još. Ne znam, očekujte jednu epizodu za 2 dana ili sutra CSGO. Ja ću to snimati, ali sada ćemo ići na ove stepenice. Ne, opet. Ne! Ja. Inače, ako želite facecam, bacite komentar. I možete na moj Instagram profil da mi pošaljete, da mi napišete da snimam pitanje i odgovore. On mi se isto zove Petar Gamer 10. Pošto ja nisam znao ime kanala prvo, a imam sam Instagram, pa zašto mi se ne zove Petar Gamer 10 kad imam Instagram profil, pa ajde. I tako. Ja možda skrenem, možda se vratim da snimam za Ajo i Jaran King, ali nisam sigurna da li treba, pošto ja ne znam da li radi poštenu stvar.
Koji misli da radim poštenu stvar, neka baci like, a koji misli da ne radim poštenu stvar zato što ne snimam za Ivy Ranking, neka baci dislike. Pa ako ima više lajka, ja ću da nastavim sa ovim kanalom, ako ima više dislike, ja ću da nastavim sa Ivy Ranking. Ne! Sreća. Izvinite ljudi, malo čitujem. Pošto morao sam da ukucam Painkiller, zato što nisam hteo da sada pominem. Koliko snimam? 5 minuta. Dobro, ajde 10 minuta, neka bude klip, još 5 minuta. Ajde čisto, šta sam ja uredila u ovaj klip? Ajde da radimo neke problemi s Murijom da imamo. Koliko metka otišlo u tebe? 2? I ubila te? Bre, znaš kada, meni bi stao pola health. Ne, čisto, ajde da ispalim malo da si jači, da ti puknem i u glavu, da vide kao i u glavu da si pučem pa da ode prvo ovde pa da si držao. Dobro, krećem u rat sa Murijom. Dođite. Čekam vas ja sa bazukom. Bam. 3 zvezde. Lako ću da prođem. Murija mi ne može ništa. Bre. Što sam? Ja ću snimati kasni pes. 15. Snimat ću prvo trening, da se prvo upoznamo sa igricom, pa ću snimati posle utakmicu. Igrat ćemo Ligu šampiona protiv Barcelone ili možda budem ja Portugala, oni budu... Ne, ja ću biti Španija. On će biti Španija, ja ću biti Španija, oni će možda budu, neka budu Portugalci, nek budu oni koji hoću, ja to ne određujem, oni sami, ja samo za mene biram tim. Liga šampiona, ako pobedimo, osvajamo trofej, ali to mora ići samo u prvu utakmicu. Gde si? Evo, kada umremo, će da završimo ovaj klip. Snimat ću slike Zečka Ila. Će lako. Gledaj, gdje je bebe? Evo mi subote. Bože. Snimat ću smiješne momente kada snimim 10 epizoda ili više GTA. Aj samo ti siđi. To mi je želja da ti skinem odatle. Skinem. To. Vi ste poginuli. Gledaj. Vište kada umrem pa da pogiram. Evo, još minut. Idemo ljudi, idemo. Dobro. Inače, ako želite da snimam misterije, easter eggove, bacite subscribe. Puno mi bi značilo. Evo da. Oni bre, ja nemam ni Painkiller, oni me ubiju. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog gameplaya. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio, ostavite like, share, komentar. Puno da bi mi značilo. I vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!